Zašto baš kuhinja? Odgovor je jednostavan, zato što kada u dubini duše osjećate i u dubini srca da je to nešto što vas ispunjava i da ste srećni i da usrećujete druge ljude, prosto da vas to ispunjava, to je apsolutno zašto. Ljubav prema hrani datira, ja bih rekla, iz detinjstva. Imam prvu validnu fotografiju sa 14 meseci gde sam već u kuvarskoj kecelji u kuhinji. Međutim, moram da kažem da i moj brat nosi tu veliku zaslugu. Kako bih ga zadržala kod kuće, nekako sam više pridavala značaj i samom servisu i samoj prezentaciji. I nekako me on inspirisao da budem što bolja, da pokažem da to mogu i ja da uradim. Učestvovati u MasterChefu i rezultat koji sam ja postigla je zaista fantastičan osjećaj. Ja sam toliko zahvalna i toliko srećna na ovoj pruženoj prilici. Neću previše da otkrivam sada dok je sve to još sveže jako, ali želim da obradujem i moje sugrađane i sve drage ljude da će Subotica postati bogatija za jedan restoran.